Novi dan, dobrodošli u novi vlog. Glas mi nije baš u najboljem stanju. Ljudi, jutro, mora nešto se jede. Odmah do pravice. Evo, idem unazad. Zato što je sunce tamo i da biste vi onda mogli mene bolje da vidite na snimu. Kratko da vam objasnim šta ću ja to raditi. Danas ne znam da li će imati mnogo kontenta za klip jer imam takmičenje. Naravno, znate da treniram karate ovdje u BG-u što je do jaja, ne moram da putujem nigde. Provešću tamo skoro ceo dan, tako da ubacit ću klip kad sam upoznao Kala u busu. Nedelja, novi dan, što je prazno, što svi spavaju. Evo i kučići čuju me, kreću da laju. Ok, dobro, nije bilo toliko loše, osvojio sam 3. mjesto, prehlada me stisla, jebi ga, prvi meč ne znam ni kako sam dobio i poslije drugi izgubim, to je bilo polufinale. I eto, vrati, bio sam 3. Nema veze, glas mi se sjebao, ali idemo dalje. Znači, rekao sam jutros da ću vam pustiti snimak sa Kalom iz autobusa, to sam snimio pre 10 dana, da vidite šta je čovjek sve pričao, obećao sam vam, izvolite. Dođi vam. Ćemo buraniju da jedemo? Hoćemo. Jedi buranije. On ne zna se smeje, on je tužan. Nađi, treba žene da vole muškarce, muškarci žene i da imaju dece. Ako nemaju dece, onda to je... Slušajte ove savjete. Znači, ne budite cicije vi žene, nego radite decu na vreme, a ne kad vam prođe rok trajanja. I vi ćete umrete. I šta, ako niste uradila nešto korisno, onda si vampir. Samo uzimaš krv, a ne daješ krv. Ne možeš samo uzimati krv od nekoga, moraš da daš malo krvi. Svetog Save. Eto, vidjeli ste brata Kala, znači najjači je. Ja sam bukvalno crko danas, znači nisam imao skoro cijel dan. Još sam radio mečeve, visi ovo od... I onda da jedem i brate, da odmorim, da odspavam, da isplaniram šta ću sutra radim. I to bi bilo sve za ovaj nedeljni usporeni vlog. Pozdrav!